Ove godišnje Proza Fest je, mi smo se nekoliko godina unazad već ograničili na 7 učesnika i oni su u stvari neki idealni, optimalan broj. Ranije je bilo i po 10, i po 11, i po 8 i tako dalje. Sad smo našli da je u 5 dana, u 6 dana najbolje sklopio ta vrsta programa na takav način. Ove godine imamo zaista zadovoljstvo, a inače uvek postoji unutrašnja veza između autora koji dolaze na festival, a da mi to nismo svesni, nego vremenom kako čitamo njihove knjige i kako otkrivamo njih putem kritika koji se objavljaju o njima, onda shvatamo da u stvari se te veze zaista postoje. Mnoštvo je kurioziteta vezano za ovaj Proza Fest, ali recimo ja ću reći samo jedan, da ovogodišnji dobitnik Viktor Jerofejev, koji je dobitnik najznačajnijih nagrada u Rusiji, čovek koji pre nekoliko godina mu objavljena izabrana dela u 3 knjige, a sad mu izdavač objavljaje sabrana dela u 10 knjiga, je napisao već u biografiji za dolazak na Proza Festu da je dobitnik ove nagrade. Što će reći da on to smatra vrlo značajnim, iako je dobio nagradu i, ne znam, Gogolja, i dobitnik je u Francuskoj legije časti. Tako da... Ali uzimajući obzir ko je sve dobio nagradu... Jeste. Mi smo do sada delili 12 nagrada i stvarno kad pogledate ima dole... Postavili smo kao neku malu izložbu ko su sve bili učesnici, mada zaista ima takvih učesnika koji, mislim, i posle toga su zaslužili maltene Nobelovu nagradu, a nisu bili toliko poznati kad smo ih mi doveli, što znači da na neki način smo imali taj osjećaj za dolazak. Recimo, Olga Tokarčuk je bila pre 4-5 godina, ona je umeđu vremenu dobila najznačajniji nagradu Man Booker, je li tako? Samantha Schweblin je spada u prvi 5 pisaca hispanoameričke književnosti, kod nas je bila sa, ne znam, jednim romanom, je li tako? Ne beše. Knjiga priča, da. I puno takvih. Đorđe je spomenuo da Borges nije mogao da dođe, ali je došao njegov čitač knjiga, pošto Borges kad je oslepio imao te čitača knjiga, jedan od njih je bio Alberto Mangel, on je bio prvi dobitnik nagrade Milovan Vidoković 2007. godine i čovjek je dugogodišnji prijatelj, meni je poslao neki poklon Borgesov, jedan crtež. I mislim, puno je priča, da ne pričamo o Klaudiju Magrisu koji je napisao taj roman Dunav i gde opisuje naša mesta, da ne pričamo o Grossmanu koji je došao jer neverovatno ceni Aleksandra Tišmu, tražio da vidi gde je Tišma živeo, pokazivali smo mu preko balkona. On pročitao je sva njegova dela, da ne pričamo o Đerđu Konradu koji je počasni građanin, mislim, univerziteta u Novom Sadu, mislim čak i da je počasni građanin Novog Sada, koji je znao i jako dobro se je poznavao sa Tišmom i zbog koga je došao, iako je već stari, bolestan i jedan od retkih od ovih, mada su još vitalni svi dobitnici naših nagrada. Mislim da je, recimo, jedino Đenić Konrad još uvek je živ, ali nije, jel tako? E, izvinjavam se. Bio sam u Proza Festu, tako da sam... Nije živ, u pravoj mablosti. Da, živ je kao pisac. Kao pisac je živ. I znači, Steve Sam Sandberg, koji je norveški pisac i preko njega ulazim u neku literaturu koja je malo naše tamna mesta, ali Norvežani, Šveđani, sve postaju popularniji televizijskim serijama i pisce. Ovo je jedan specifičan pisac koji piše uglavnom svoje romane o holokaustu
i o dešavanju u drugom svetskom ratu i dobitnik je isto vrlo značajnih i važnih priznanja. Zatim Natalija Fjedorčuk iz Poljske, jedna mlada spisateljica koja je inače muzičar i trebala je u stvari da dođe sa bendom da svira, ali nešto nismo uspeli da se dogovorimo, ali će verovatno ćemo ubaciti neku gitaru tako da će bar zasvirati na promociji. Ima jako puno muzičara koje dolaze. I Orčik je jedan od takvih. Natalija je svojim prvim romanom dobila tu nagradu koja je iznenadila nju samu, a i publiku u Poljskoj. To je neka nagrada politika, je li tako, Nenada? Politika. Da. Onda Dejan Trajkovski, koji dolazi iz Severne Makedonije i koji je urednik jednog festivala u Makedoniji koji se zove Proza Balkan i okuplja balkanske pisce i dao je nekoliko značajnih nagrada našim srpskim piscima. Tako da ćemo i sa njim napraviti saradnju i ovaj roman je izašao kod Nenada Šaponje. Zatim naša Rus... Ali nismo zvali zato što je... Ne, naravno, da. A samo ja pričam okolo, ja pričam šta se događa okolo. Draginje Ramadenski, koja je naš jedan, verovatno, od najboljih prevodilaca rusista, žena koja je prevodila Jerofejeva, mislim da je prevela jedno 4-5 njegovih knjiga, što za geopoetiku, što za Plato, što za književnu reč. Interesantno je, recimo, evo to, zaboravio sam da je Jerofejev za 20 godina, koliko objavljuje u Srbiji, objavio do sad 10 knjiga, što romana, što izbora, savremene ruske proze, što... Dakle, jedan, mogli bismo reći, čovek koji je ostavio trag i u našem vremenu i u našoj književnosti. I, naravno, Milutin Ž. Pavlov, koji je naš autor, to je jedan od, ja mislim, tajnih pisaca Novog Sada, za koga vrlo malo ljudi zna, koji je, u stvari, jedan vrlo, vrlo mudar, specifičan i apartan pisac, piše čak na nekoj vrsti kolokvijalnog jezika, vojvođanskog, i jedan od autentičnih predstavnika. I mislim, zaboravili smo da kažemo da će u tom uvodnom danu ćemo napraviti jedan razgovor o Bori Adaševiću, to je naš pisac koji je relativno mlad umro, a mi ne dozvoljavamo da dobri pisci da se ne zaborave. I učestvovat će vrlo važni njegove kolege i kritičari Muharem Bazulj, Mića Vujičić, Sandra Urban i još koga smo sa? Mladan Vesković. I ima onda, pošto je Bora Radaković je bio prošle godine, ali nije stigao roman da bude gotov u vreme kad je bio ovde u Prozafestu, pa su učenici, što je u stvari najvažnija odlika Prozafesta, da mladi učenici, znači deca 17-18 godina, čitaju te pisce i razgovaraju sa njima i u školi, a ovde vode razgovor, s tim što kritičar još jedan dodatno govori, da malo nas uputi u tajne zanata. To je u stvari nešto što je u stvari neki tajni projekat Proza Festa, jer do sada, ako uzmete da je bilo stotinak ljudi gosti Proza Festa, da je recimo samo po četvoro, ali uvek je više ljudi učestvuje iz gimnazije, znači da smo mi odnegovali, da tako kažem, negde oko 400 čitalaca. Neki od njih su, na svu sreću i njihovu i našu, već doktorirali na književnosti, koji su bili prve godine učesnici Proza Festa, učenici, a neki ostaju trajno zaraženi čitanjem,
Ja sećam prve godine kad sam bio u gimnaziji Laza Kostić i kad sam doveo Davida Albaharija koji je naš ono, doajen pisaca, jedna devojka je došla i rekla ja prvi put vidim živog pisca. Tako da, a i u početku smo malo nagovarali profesore, pa učenike, pa ih je jedva nalazila. Sad dobijamo takve informacije da čim dođu profesori u septembru i kaže, e, sad nam počinje proza fest, ko se prijavljuje da učestvuje, da se uglavnom javi po 20 i da 10 moraju da odbace ljudi koji hoće da učestvuju. Evo, ja mislim da je važno da kažemo te neke stvari koje su okolo, a o piscima će biti razgovora kad dođu pisci. Ovo je jedna važna stvar. Da li je ovo neka nova tajna strategija za laureat jedne godine? Otvara. Ne, ne, to ovo je prvi put da, uslovno rečeno, strani autor. Uglavnom smo išli na domaće autore da otvaraju, koji su već bili učesnici proza feste, bio je Goran Petrović, bio je Radovan Beli Marković, Vlada Bajac i tako dalje, tako dalje. Sad smo se dogovorili da Miljenko Jergović, kome imamo specijalno priznanje, to jest svojevremeno je Aleksandar Tišma Kulturnom centru Novog Sada predložio, pošto je sreo Jergovića 2000. godine u Beču, bili su zajedno, su učestvovali na nekoj književnoj večeri i on je onda napisao pismo da ga zovemo Jergovića da dođe u Novi Sad. Naravno, mi smo pokušavali, ali nismo, Jergović i nije smeo, još je bio još uvek izbeglica i tako, bio je u nemilosti, kao što je verovatno i dalje u nemilosti. Ali, uglavnom, Tišma je napisao pismo kako ga predlaže tog mladog pisca koga je upoznao i potpisao se. I to sam ja, naravno, ja sam stari knjiški moljac koji čuva to sve. I ja sam sačuvao, hteo sam Jergoviću prošle godine da poklonim to pismo Tišmine, ali nisam mogao da ga nađem, naravno, u tom haosu tih papira i sad sam našao i rešio sam da mu poklonim za otvaranje kad bude govorio, a i on je rekao da je ostao dužan jer je govorio iz glave, a sad hoće kao da se spremi da napravi neki tekst o proza festu. Mi ćemo mu dati priliku, pa ako padne moraš da ponovi to. Ponovo? Pa dobro, 2021. će verovatno biti kao jedan od ljudi koji je dobio nagradu Milovan Vidaković, bit će gost.